Dragi prijatelji i neprijatelji, sada je 5 sati ujutro i 2-3 minute. Ja se nalazim ispred zgrade željezničkog kolodvora u Koprivnici. Idem u Zagreb i tako sam jako uzbuđen da vam ne mrem reći. A toliko sam bil uzbuđen inače da sam se jutro posral od sreće prije nego sam išel na vlak. Ti to je ljudi teklo z mene kaj slapovi Nijagara je bilo. Ti ja sam se posral kaj vidra. No, uglavnom još sam uvijek uzbuđen i tako bomo se probal javljati s vremena na vreme. Ne smijem puno mobitela potrošiti baterija da mi ne rikne, jer danas imam dva snimanja, zato sam jako i uzbuđen. Prvi intervju sa Davor Sušićem ili Seo Seksom, frontmanom Zabranjenog pušenja i s novinarkom gospođom Željkom Klajić. Tako da ono, očekujte ovih dana dva vrlo jaka zanimljiva intervjua. Pozdrav!